Jel' ovo ono kakav si kad si beba? Daj, ajde, joj! Ne, to nije baš beba. Nije to ono... Ovo je kakav si kad preteraš s operacijom. Evo je Maja, jesi ovako bila kad se rodila? Pa nisam, baš pomogli su mi doktori. Ali, znimo tebe kakav si bila kao mala. Jao. Jao, Bože, stvarno vidi. Kao... Jao, slatko. Da. Žana. Darko, ja sam ostala Marela, još uvijek nisam porasla. Zašto me zoveš Darko? Darko! Vidiš, to ti je dobro pitanje. Darko je, ja sam AliExpressa, to smo se dogovorili. Ali piši to mojim ovim mladim godinama. Dobro, Darko, okej. Milice, to ti pre par godina. Da, ja pre petice. Pre prošle godine. I da vidimo Sanju. Jaaa, tako se vidi da su ti prirodna usta, tako se rodilo. Ja sam drugi put rekla Darko. Darko, ne, ok, pozdravi Ognjena kad dođu zato. Kad dođe Darko, ja ću pozdraviti Ognjena. Da, to bi bilo sve, još ovo je jezivo. To bi bilo sve za ovu nedelju, vidimo se za 7 dana, lako noć i prijatno, puno sreće. Vidimo se opet, a možda i neko rvanje ili nešto normalno.